Sipat ću mlijeko sa 8 grama suvog kvasca ili 30 grama svežeg i dodat ću ovdje šećera. Stavit ću u kvasac 3-4 kašike brašna pa ćemo da ostavimo da malo nadođe kvasac. U brašno dodat ću samo prstohvat soli i stavit ću vanilin šećer. U drugu posudu stavit ću 3 jaja. To ćemo da umutimo mikserom penasto zajedno sa šećerom. Stavit ću mikserom i postepeno ću da dodajem šećer da umutimo penasto. Ovdje dodajem jogurt, može kiselo mlijeko, dodajem ulje, ovdje imam jednu koricu limuna, znači ceo limun, može i pomoranđa. U brašno dodajemo jaja i ovu finu smesu. Dodajem nadošli kvasac. I umesit ćemo jedno fino testo, glatko. Pa ćemo postepeno da dodajemo pomalo putera. Sad je potrebno da testo ovako stavimo na malo brašna i mesimo nekih 10 minuta. Evo, posle 10 minuta mešanja potrebno je da uzmemo malo putera, da premažemo i da stavimo testo u vanglicu ovako premazano fino. Pokrijemo testo folijom da odmori 10 minuta. Nakon 10 minuta sad je potrebno da ovo testo mesimo i dodajemo pomalo putera da bi se napravili oni končići kako se pravi ovaj hleb. Što više mesite, ovaj puter se tako i upije u ovo testo. Dodajemo puter pomalo i mesimo. Zato je ovaj hleb lep i kad se razvuče on je sav u končići. Baš zato što dodajemo postepeno puter i mesimo. Evo kako je testo sve mekše, kako dodajem putar pomalo, testo je sve lepše. Evo testo kako izgleda, to je tako sad elastično. Ne lepi se, tako treba da bude, znači da puter upije sve to. Sad ide u vanglicu da dobro naraste, znači da se utrostruči. Evo, ja sam podelila na 4 malo veće loptice. Ove dve male da sklonim sa strane, to mi treba. A vi ukoliko želite da radite samo jedan, onda podelite na 4 veće lopte. I sad je potrebno da razvučemo. Evo, ovako razvučemo, kao kad pravimo obične kifle. I sad možemo da koristimo po želji ono što vi volite od sušenog voća ili da stavite domaći ratluk, bademe, lešnike, orahe. Ja koristim suvog lošća. Stavimo na polovinu testa, a drugu polovinu ovako iseckamo. Skroz do kraja, na uske ove trakice. Evo ga, da dobijemo ovako jedno parče i tako ćemo da ponovimo sa svim testom. Ja ovog puta stavljam samo suvo grožđe. Ali pravit ćemo još ovih uskršnjih, slatkih pečenja.
peciva, pa ćemo da stavljamo i nešto drugo. Ovaj kalup je dimenzije 20 cm i sad je potrebno da ređemo u krug. Sad mora dobro da naraste, da se popuni ovaj kalup, da se sve to lepo ispuni ova sredina, pa ćemo da premažemo, a onda ćemo da pečemo. Pre pečenja je potrebno da premažemo, ovdje ima jedno žumance i jedna kašika mleka. Varenu sam uključila na 180 stepeni i pečemo 50 minuta najviše. Ovo predivno testo, slatko, a možete da punite po želji ono što vi volite. Napravila sam i ovaj mali, on je malo drugačiji, možete ovako da pletete kao pletenicu. Ili ovako, kao što sam ja napravila, nešto malo drugačije. Jako je lepo. Je potrebno da vlažnim rukama uzmemo šećer i ovako da stavimo svuda. Znači, nakvasite ruke da ovaj šećer bude vlažan. Jako lepo izgleda. Pečemo ga lepo na tihoj vatri. Da ne izgori, ako treba stavimo papir odozgo da dobije lijepu žutu boju. I preko ovog malog isto stavimo šećera i ja ću da ukrasim malo sa seckanim orasima. Evo, dragi moji, kao što vidite, vaskršnji ili uskršnji hleb, kako ko kaže, je predivan, stvarno je dekorativan. Meni se ovo jako dopada. Nadam se da će i vama da se sviđa i da vam krasi sad ovaj vaskršnje praznike. Sad ćemo da izlomimo i da vidimo kakav je unutra. Kao što ste vidjeli, ja sam punila suvim grožđem, a možete da stavite po želji ono što vi volite. A moji najviše vole, evo, kako su ti lepi končići unutra kad se on otvori. Evo. Jako je ukusno, osjeća se korica limuna i ovo predivno suvo grožđe, stvarno fantastičan recept. Nadam se da ćete i vi da napravite vašoj porodici za vreme uskršnjih praznika. Pišite mi u komentarima, pa se vidimo ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.